kaže da to svi mladići rade. Da li baš svi? Posle godinu dana zabavljanja, Milan mi predloži brak. I tako iznenada spuni se ja. Ali odmah pristanem da se ne predomislim. Napravili smo mi malo veselje, najuža rodbina, moja i njegova. I kumovi. Opet se ne može bez njih. Ostade tu i po neka para, pa se nešto misli. Mladi bi mogli češće da rade te ženitbe i udadbe i tako da žive od dobijenih para i poklona. Sljedeće godine svet ugleda, to jest na svet dođe naš Lazar. Milan je i dalje bio više kod svojih nego sa nama. Dolazio bi 2-3 puta nedeljno da vidi Lazara. Dobro. I mene. Kao da nije preterano mario za nas. I dalje je posećivao kafiće i kockarnice. I onda, pošto je ostajao od ujutru, bolje mu je bilo da ide kod svoje kuće. Često je zbog toga kasnio na posao. Pomislio u jednom trenutku, da li će Milan da ostavi našeg Lazara kao Vuk Branković, cara Lazara na Kosovu. Posle par godina od mog zaposlenja poče otpuštanje radnika. Opet taj famozni višak radne snage. Ma bre! Radnik ne može da bude višak, valjda su višak neradnici. Ali dobro, ima tu i malo logike, jer sve manje ima što da se muze i sve manje krava, potud i višak radnika, jer je sve manje sirovina za preradu. Kad bi se ja pitala, rekla bih da su i političari krivi što se smanjio stočni fond. Slabo oni rade po tom pitanju. I više se pre krave temile dok nije bilo ovih marvenih doktora. Milan među prvima dobio otkaz. Verovatno, ne zbog toga što je bio dobar radnik. On je to hladno primio i počeo je da živi na moj račun. Naravno da se tako nije moglo dugo da izdržavam njega i dete. Rekla sam mu da nađe neki posao, ma bilo kakav, makar i sezonski. Potreban nam je svaki dinar, pa ne mogu i njega da nosim na grbači. On i dalje ide po svojih i tamo ostaje po nedelju dana. Nije tako moglo više da ide i razveli smo se. Rastao je moj Lazar lepo, vrteo se oko mene, igrao se. Nisam mogla da mu priuštim mnogo igračaka, ali srećom, on je najviše voleo da pika loptu. Po celi dan je šutirao loptu po dvorištu. Gledam ga i mislim se,
Tako, sine moj, ljubi te majka, da budeš ti meni fudbaler, pa da igraš u Juventusu ili Milanu, da zgrneš pare, pa da živim u Italiji. Dobro, može i u Španiji. Ma ko treba i u maglovitoj Engleskoj i prohladnoj Nemačkoj. Tamo se igra najbolji fudbal. Tako, Lazo, samo ti šutaj tu loptu, raspali po njoj. A jako je udara. I levom, i desnom. I može da igra na svakom mestu. Što je danas najbitnije za jednog fudbalera svetske klase. Jednog dana, posmatram ja tako mog Lazara kako šutira loptu, kad začu se škripa točkova. Pod kapijom zaustavit će se policijska kola. Nikad pre toga nisu se zaustavljala pred našom kućom. Ja se na mah štrecnem. Odmah pomislih na Milana, mada više nismo bravi. Mada nije nešto napravio. Lazar prestane da šutira loptu i zagleda se plavi policijski auto. Dobar dan, pozdravlja policajci. Dobar dan. Jedva odgovorih, a u grlu mi neka knedla. Šta je vama Berta i Hans Perić? Postaviš mi pitanje. Pa, Berta mi je sestra, Hans mi je zet, a mali Friedrich im je sin. Pre nekoliko dana javila mi je sestra da dolaze u selo za Đurđevdan. Kupili su novi džip. Friedrich ima automobilčić na baterije, pa će on i moj Laza da se voze tu po dvorištu. Oni su imali tešku saobraćajnu nesreću na autoputu i sada se lekari u Novosadskoj bolnici bore za njihove živote. Preprošao policajac. A meni počeo da se obrće dvorište sa sve drvećem i kućom, a noge počeše da klecaju i kao da mi se smanjuju i padaju u zemlju. Onespusti se. Probudila sam se kući u svom krevetu i videla oca i majku u crnini. Nadnete, nadam. Sutradan je stiglo pogrebno vozilo iz Novog Sada. Sahranili smo ih tamo, na seoskom groblju. Nije prošla ni godina dana, a umre mi majka. Posle majčine smrti, otac, kome je dosadilo da se preganja sa policijom i inspektorima na buvljaku zbog divlje trgovine, napusti taj posao. Priključi se nekim crnotravcima, građevincima i sa njihovom grupom ode u beli svet. Odavno nisam ništa čula o njemu. Ne znam ni da li je živ. Ostala sam tako sama.
sam osjećala neku prazninu u sebi. Sjećala sam se onih mojih drugarica, razvedenih. Sada sam i ja u njihovom društvu. Pogled na Lazara koji je rastao, vraćao je u mene život. Lazar je pošao u školu. Potrebe su postajale sve veće. Na poslu mlekari nastala je kriza. Plata mala, pa i neredovna. Morala sam se snalaziti. Prihvatala sam razne poslove. Popodne sam čistila stepenište u zgradama, radila po kućama kao i moja majka. Čuvala tuđu decu na sat. Milan, koga sam povremeno sretala sa nekim nepoznatim ženama, nije ni pitao za Lazara, a kamoli da pruži neki dinar. Našla sam na duže vreme honorarno da čistim u zgradi jedne banke, popodne, posle radnog vremena. Tamo sam zapisala Dragana, koji je radio popodne. U početku čutljivo. Malo po malo me je zagovarao, onako, uz posao. Krišom sam ga zagledala i neka toplota me je obuzimala. Vreme je prolazilo. Dragan mi je ispričao deo svog života. Bio je razveden, bez dece. Dovodila sam Lazara na posao, on se pomalo igrao sa Draganom. I tako, blizina je učinila svoje. Saživjeli smo se. Prešla sam sa Lazarom u njegov stan, a svoj sam izdala đacima, školarcima. Lazar se privio uz Dragana i počeo ga zvati tata. Uz Dragana sam živnula. Život mi se mnogo promenio na bolje. Jednog dana Lazar je došao iz škole, pa me zapita. Mama, a zašto ja nemam batu? Svi moji drugovi imaju bar seku. Imaćeš, sine, imaćeš batu.